Ćao ljudi, šta ima? Danas nastavljamo sa pravljenjem naše wallpapera za desktop ili slike za kanal u Photoshopu. Dakle, prošli put smo pravili ovu sliku, ne baš mnogo profesionalnu, ali nije baš loše ispalo. Moja boja je ova, moja boja kanala je roza, crne, plava. Pošto ovdje može samo dve, uzeo sam roze i crnu. Možda ćemo sljedeći put budu neke drugačije boje. A sada ćemo smisliti kako da napravimo neku bolju pozadinu za ovo Leki Vukajlović. I da napravimo bolji tekst za Leki Vukajlović. Ova pozadina više neće trebati, tako će isključiti i neće se čuvati. Ovo ćemo uzeti ovu pozadinu što je meni na desktopu kao što vidite. Tu pozadinu. I napravit ćemo je da bude Leki Vukajlović, pošto je to naša boja je crna, roze i plava. I treba će vam još jedan novi untitled LV, ok, i ovo ćemo ovako ostaviti, idemo ok. Tako. Ovo ćemo staviti neku bilo kakvu pozadinu, znači nebitno, samo se vidi, stavit ćemo na crno, ok. Malo presvetlo, ovako, ajde. Kurac, brale, daj crno skroz nabijem. Ok. Tako. Sad ćemo to napravimo jedan tekst. Desni klik, horizontal, idemo tekst. Možemo bilo gdje, pošto vidjet ćete posle zašto, samo brate. Ajde, uzet ćemo ovo. I kucamo. Ovo nisam promenio. Idemo na belo. Ok. Ok, nećemo tako, uzet ćemo neku deblju pozadinu. Ajde ovu. Idemo Leki, kako je, ovo mi se baš sviđa. Vukajlović. Če mi nije u dobroj poziciji, pa ću staviti C. Šta je? Dobro, ajde, može tako. Dakle, znači stavit ćemo tako i sada, znate već kao prošli put, ćemo malo, a za ovog puta ćemo malo da ga rotiramo. Kao ovako nekako i ok. Idemo na layers i evo ga Leki Vukajlović, desni klik, new 3D extrusion from selected layer. Idemo na to. I okrećemo u Leki Vukajlović. Odlično nam je ispalo, znači totalno sam zadovoljan ovim. Namestimo kako želimo. Znači, ovo će možda bude ekstra. Ovako nekako ću to staviti. Evo. Malo još gore, tako. Leki Vukajlović, ok, znači ovo je super. Tako ćemo ga ostaviti. Evo sad imamo ovako običan, ali ne želimo takav. Vidjet ćemo ovo po 3 i vi izaberite, vidjet ćemo ovu lastu, vi izaberite magnetic lasso tool. I isecite ovo odavde. Evo ovako, vidite se. Isečete ovaj tekst. Delimiky vi ne možete obeležite, a ako vam samo obeleži ne morate. I on sam obeležava, vidite, samo idete i on vučete i onda on sam obeleži kuda treba. Tako. Sad će biti ovdje zeznuto. To, ovamo, idemo, ovamo, idemo napred.
Idemo do ovdje, pa ovdje, pa ovako, ovako. Ja to sad lijepo pravim da i moj layer bio lijep. Eto. Samo to da iskopiramo na ctrl-c ili ovako na email, na edit i copy. Idemo na ovu našu sliku. Idemo edit, paste. I evo vidite sad. Mi možemo tu našu da pomeramo i stavit ćemo je ovako, kao da se to preliva. Ne izgleda moćno. I tako staviti. I vidite kako vam je sad ovo moćnije. Znači, layer je ili background za ovaj pozadinu ispao mnogo dobro. Možda smo još malo poradimo u novom tekstu da ga malo okrenemo i tako. Ali dobro. Da probamo to. Nešto neće. Dobro, nije bitno. Dakle, dobili smo jednu bolju pozadinu. Ja ću sad